Kao što smo i rekli, kao što ste i navikli, svakog jutra u ovo vreme imamo savet za sve vas. Ovoga jutra je sa nama advokat Sara El Sarag i mi ćemo razgovarati upravo o mobingu i o zlostavljanju na radu. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Sara. Evo, na samom početku mogu da vas pitam, s obzirom da je prošlo mnogo godina od kad je donet ovaj zakon o sprečavanju zlostavljanja na radu, kakvi su efekti ovog zakona? Šta je vaša praksa pokazala? Teret dokazivanja je jako komplikovan i tu je u stvari teret dokazivanja na zaposlenom da je on doživeo mobbing, odnosno zlostavljanje na radu. Međutim, samo zlostavljanje po radu da bi došli uopšte do suda podrazumeva jednu posebnu proceduru, što je malo nezahvalno. Vi treba prvo da se obratite poslodavcu, da prijavite u roku od 3 meseca, pošto za 3 meseca zastareva svaki mobbing, svako zlostavljanje, i da priložite dokaze o tome da vas je neko zlostavljao. To podrazumeva da imate, ima i prezime osobe, mesto, vreme, opis, da imate eventualno i lekarski nalaz, da je to vas uvredilo, povredilo, da je to ostavilo neke posljedice po vas. A Sara, kako dokazati da je neko trpeo psihičko, odnosno psihološko zlostavljanje? Koliko je to teško zapravo? Pa teško je zato što to mora da se uradi kod veštaka, znači ili kod neuropsihijatra, ili kod psihijatra, ili kod psihologa. I onda uglavnom ljudi dobijaju neke dijagnoze, što je nezahvalno, jer onda poslodavac može da iskoristi te dijagnoze da kažu, eto, pa ti imaš dijagnozu, i ne možeš da obavljaš tu delatnost. Znači, moram da... Gotovo začarani krug onda, ako tako govorimo. Znači, ako, da li je mobbing sad, moramo kažu da je u životu najbolji lek šala, to je smeh, lek za skoro sve bolesti. Ako sad mene Antonella zove u 12:30, pa me poziva na nekakve kafe, na primjer, ja to odbijam, ali osjećam se nekako da vrši pritisak na mene. Iako, recimo, tu noć slabo spavam, da li je to mobbing ili je potrebno nešto konkretnije na poslu da se dešava? Sad ja to malo kroz šalu govorim, ali suštinski, šta je to što na poslu zapravo treba da se dešava, da kažemo, e, to je prešlo onu granicu, ne znam, i kolegijalnog i šale, možda i malog pritiska na poslu, ovo je već mobbing. Kako to da prepoznam? Ja ću se nadovezati samo da li i kada govorimo... Ali da li je zove u 12:30 ujutru ili popodne? Pozove ona meni u 3 ujutru, mislim, i popodne, tako da ja se trudim da... Stiže prijava za mobbing. Dobro. To ćemo se dogovoriti posle, jel da? Šalim se. Šalu na stranu, da li kada govorimo o mobbingu, govorimo isključivo o nadređenim osobama ili govorimo i o kolegama? To je negde ta neka, da kažem, razlika koju moramo negde, da kažem, objasniti. Ne postoji razlika, znači može i kolega iz kancelarije da vas mobinguje, upravo što je Igor rekao. Ali on mora da dokaže da on stvarno osjeća pritisak s vaše strane. Samo ne znam kako će da dokaže. Pa dobro, bitan je taj subjektivni osjećaj. Dobro, mi se malo šalimo, ali zaista ljudi se bave raznim profesijama, od, ne znam, molekularnih biologa do pekara. Ljudi imaju situacije koje im stvaraju nezdravu atmosferu na poslu. Ako, ajde kažemo, nadređeni kolega ili kako god neko ko delegira posao, da nevjerovatno mnogo posla, pa kaže, evo ti sada ova skripta koja ima 200 strana, odavde izvuci i daj mi, napravi jednu vest. I sad ti imaš, ne znam, sat vremena, ne možeš da iščitaš fizički 200 strana. Da li je to mobbing? Jedna nerealna količina posla koju je neko dao i rekao, daj mi rezultat. Unapred znajući da ja ne mogu da dam, ne znam, dobru informaciju, jer nemam vremena. Je li to mobbing ili... Jeste mobbing, ali vi imate tu i sindrom punog stola i sindrom praznog stola. Znači, ovo sad što ste vi opisali je sindrom punog stola. Znači, daje se neverovatna količina posla za veoma kratko vreme. Pritom, moderno je da imate targete koje morate da ispunite za neki određeni vremenski period. I to je sindrom punog stola. Sindrom praznog stola bi bilo kada bi vi dolazili svaki dan ovdje i ne dobijate posao uopšte, nego sedite. I to je vrsta mobbinga isto. Apel na rukovodstvo, sindrom praznog stola. Znači, ja uživam u praznom stolu, još mogu posle i da dobijem neki nov... To mi se sviđa. Da, to ima sindrom praznog stola. Mene zanima da li je tačno da, s obzirom na to da mnogi koji trpe mobbing, odnosno zlostavljanje na poslu, ne smeju da se odluče i prosto negde se ne odvaže se na to da prijave upravo to zlostavljanje. Da li neko drugi ko je svedok istog zlostavljanja može to uraditi? Kako mislite, koji je svedok, koji je prisustvovao? Tako je. Pa to se redko dešava.
Znači, retko se dešava to da kolege hoće da stanu u zaštitu svog kolege, jer eventualno time gube možda neku svoju poziciju, plaše se da će oni da dobiju otkaz. Tako da kolegijalnost u stvari treba da postoji. Ali nema. Jer upravo kad bi dobio otkaz, to je opet mobbing. Jasno. A kada pričamo zapravo o kolektivima u Srbiji, možemo li da podvučemo neku crtu kakvu takvu? Postoji li neka statistika ili bar statistika koja je vama poznata? Ima li više kolegijalnosti u, ne znam, javnom sektoru ili privatnom, ili je svuda čuvam svoju glavu pa za ostalo šta bude? Poslednje vreme je počela kolegijalnost da se javlja. Iz prostog razloga, zato što ako vi nestanete na stranu kolege, svi zaboravljaju da to može njima sutra da se desi. I onda je to počelo da se javlja. Ali u privatnom sektoru je to izražajnije. Jer imate onda i sindikate koji mogu da stanu iza vas, onda vi treba da budete, pričamo o državnim institucijama, koji mogu da stanu iza vas, da podrže, da pomognu i pravno sa svojim pravnicima, advokatima sa strane. Koji bi vaš savjet bio? Kako prepoznati mobbing i šta tada uraditi prvo? Neko savjetuje da treba, skoro sam čitala, pisati dnevnik. I da li je taj isti dnevnik relevantan dokaz na sudu? Pa znate šta, s obzirom da zastareva za 3 meseca, to ne može taj dnevnik da ide u beskonačnost. Oprostite, kažete zastareva za 3 meseca. Sad da se evo maksimalno uozbiljimo, ako ja imam video snimak jednog, ajde da kažem, psihičkog zlostavljanja i ja taj video snimak, na primjer, ne mogu da upotrebim zato što je start, ne znam, 3,5 meseca, da li je to tako bukvalno shvatanje zastare za 3 meseca ili se odnosi na određene segmente, određene situacije? Vi možete da ga priložite kao dokaz, ali sada ako vi imate snimak koji ste neovlašćeno snimili, tu sad ulazimo na teren neovlašćenog snimanja. Onda imam dokaz koji ne mogu da upotrebim. Tako je. I možeš i da dogovaraš, čini mi se. Ja sam definitivno poštujem pravo, ali kad uzmem sve u obzir, ja sam više za pravičnost i za cara Dušana, Dušanov zakon, mi se nešto više sviđa oko za oko, jer ovako ti snimiš nekoga ko te maltretira i ti kaže, a ti nemaš dozvolu za snimanje. Pa kako da imam dozvolu kad čovjek iskoči iz auta i ne znam, napadne me neko, mene, bilo koga, ja u tom momentu se branim tako što snimam, a sutra kaže, pa da, on te možda i vređa i tukao i svašta nešto, a nisi imao dozvolu. Onda kad on dođe da te tuče, ti onda uzmeš, pošalješ mail, pa tražiš dozvolu, pa čekaš 7 dana da završiš. Ali ti u određenim situacijama to pravo privatnosti odgovara. Da ste neovlašćeno snimali. Tako da, definitivno, ne pozivam ljude da uzimaju pravdu u svoje ruke, ali u nekim momentima razumem, naročito kada su deca u pitanju, pa kada čujem šta se sve dešava u školi, pa kada roditelji čekaju institucije, kaže, a neovlašćeno to i to. Mi imali smo jedan slučaj, evo sad možda malo iskačemo iz teme, ali prosto eto da čujem i komentar. Slučaj kada je učenik, to je 2. ili 3. razred osnovne škole, drugovi su ga silovali, to su roditelji saznali, otac je otišao kod roditelja tih nasilnika, silovatelja, gde su oni potpuno izignorisali sve, njemu je, što se kaže, pao mrak na oči, vratio se sa pištoljem i pucao roditeljima u noge. Dakle, to je jedan ekstremni slučaj, ali koliko institucije, ajde kažem, sporošću i nekakvim zakonima koji, evo ja kao laj, kažem, besmisleno, mislim, nije ovlašćeno snimanje, pa to je dokaz. Koliko institucije mogu da doprinesu, da izazovu neke reakcije prosto ljudi kada kažu, ok, neće institucija da mi uvaži, ne znam, snimak ili nešto, onda ću ja da uzmem pravdu u svoje ruke i da rešim na svoj način. Pa znate šta, da biste došli do pravde po bilo kom pitanju, sve je jako sporo. Znači, vi imate jedan neverovatan maraton, jer tu je čovek trebao prvo da se obrati psihologu, pedagogu, direktoru, ministarstvu, pa onda služba, centar za socijalni rad. Da prođe 20 godina, da mu dete skrene potpuno. Tako je. I tek onda da eventualno ti roditelji odgovaraju, jer onda se centar za socijalni rad tu uključuje i eventualno oduzima dete u krajnjoj liniji. Ili su vrše nadzori. To vršačko nasilje je vrlo zastupljeno danas.
Sara, možemo da se vratimo samo na ovo pitanje, na našu temu o mobingu? Ovo je zaista jedna tema koja zahteva mnogo više vremena. Pa, pitala sam vas kako prosto da neko postane svestan da trpi zlostavljanje na poslu i kako da se odluči da prijavi taj mobing i zlostavljanje i kome on treba tada da se obrati? Pa imate, to je nešto novo, HR službe. Znači imate službe koje su sastavljene od psihologa i eventualno pravnika, gde vi morate podnesete zahtev za zaštitu od zlostavljanja na radu. Opet sa tim ko vas je zlostavljao, na koji način, kog dana i eventualni opis samog zlostavljanja. Nakon toga dolazi do situacije gde taj takozvani arbitar, medijator, kako god, obavlja posao sa zaposlenim i sa tim, u stvari sa tim koji je trpeo mobbing i sa ovim koji je vršio mobbing nad tim zaposlenim. I onda, ukoliko ta medijacija, odnosno mirenje, ne uspe, taj zahtev vam je u stvari inicijalni akt da možete da podnesete tužbu za zaštitu od zlostavljanja na radu. Ali ne treba razdvajati puno taj zakon i zakon o radu, jer oni paralelno idu jedan sa drugim. A da li imate podatak koliko se godišnje pokrene upravo ovakvih sporova? Pa negde možda oko 2.000 do 3.000, ali tu na kraju dobijate samo naknadu nematerijalne štete za pretrpljeni strah. Jesu li počeli, moramo se šaliti, jesu li počeli da se rešavaju predmeti iz 81. Ne. Šalim se malo, naravno, ali koliko to traje sve? Znam da ljudi obično kažu kako ja da tužim, to će da traje do sudnjeg dana, ja ću da, treba mi pare za advokate, pare za troškove, još kako u našem narodu kažeš, ako neko ima neku zaštitu, vezu, pa će mi još posebno platiti sudske troškove, može li se nešto završiti za 2-3 nedelje? Ja, kada listamo malo štampu pa vidimo, na primjer, evo u Skandinaviji i tako dalje, da je neko osumnjičen za ubistvo i do presude prvostepene da prođu 2 nedelje, a recimo 4 nedelje do pravosnažne presude, meni to deluje, znači on je optužen i za 28 dana pravosnažna presuda. Deluje neverovatno. Kako je stanje kod nas? Može li se to malo ubrzati? Može li se očekivati da se nešto završi za mesec, dva, tri u nekakvom razumnom roku? I šta je razumni rok ako ja trpim zlostavljanje na poslu, mene neko i dalje zlostavlja? A kad kaže mene, naravno mislim na tu osobu koja trpi zlostavljanje, šta je razumni rok? Ako ću ja sada da se sudim 6 godina, pa ja ću da izludim na tom poslu za tih 6 godina. Jeste, i trpet ćete dodatni mobbing, ali dodatni mobbing i tu ćemo doći onda na sindrom praznog stola. To su hitni postupci, ali ne bih ja toliko, sudovi su stvarno prenatrpani, ali imate vi sudije koje rade tako brzo da biste se zapanjili. A ima onih koji uopšte ne rade. Njima je danas pala kiša i jednostavno im se ne ide na posao. I najgore od svega što to stranka snosi troškove, na primjer, mog izlaska na ročište. A to ne treba bude tako. Dakle, ima dosta toga da je personalno. Prosto odgovoran, častan sudija koji... Postoje, postoje. Jasno, jasno. A koliko je važno da shvatimo da mobbing neće prestati samo sebe i da prosto negde osobe koje trpe zlostavljanje na poslu treba da prijave to i da krenu u borbu protiv mobera? Ali znate, ja bih tu istakla jednu drugu stvar. Samim tim što prijavite mobbing, možda ta osoba koja vrši mobbing će da ustukne. U tom trenutku? Da, jer se računa na nehrabrost zaposlenih. Računa se gde ću sada se tužim, sporovi traju po 100 godina. Da, tu možemo govoriti ono moja reč protiv njegove. Jeste. Ne, nego samo na period. Znači, ja sad treba da se prijavim HR službi, sad će to da traje i onda ljudi polako odustaju od toga, a u stvari kad bi uradili to, to bi u stvari bio način da možda taj neko prestane da ih zlostavlja. Postoji li prečica, postoji li skraćeni postupak da ja odem kod neke Sare, Petra, Pavla, Marka i kažem: imam problem, hoću da podnesem direktno krivičnu prijavu jer mi se na poslu dešava to i to. Oni kažu, ne, moraš onaj prvi stepeni pa dok dođeš do 15. Mora prvi. Mora prvi. Kod zlostavljanja na radu mora prvi. Ali vi niste uopšte u obavezi da to uradite sami. Vi možete da angažujete advokata. Ipak je drugačije kad se advokat obrati HR službi. Ali tu jeste ključ u tim ljudskim resursima da oni budu ti koji će stvarno realno da sagledaju situaciju i da stanu u zaštitu onoga što piše u zakonu. Znači, ne da stanu u zaštitu nadređenog i podređenog, već stvarno ono što
piše u zakonu, samo da primene. Sara, mene zanima, izvinjam se što vas prekidam, kako napraviti razliku između zahtevnog šefa i onog koji vrši mobbing? To je negde o čemu se dosta raspravlja, ne samo ovih dana, već i mesecima unazad, pa i godinom. Pa svako ima svoje kapacitete. Znači, ne može šef, ako nije ocenio da zaposleni može da uradi više od onoga nego što njemu treba, ne treba ga baš forsirati da on radi više nego što treba. Upravo ovo što je Igor rekao, da mu da 200 strana za sat vremena, jer je fizički nemoguće. Ali opet imate zaposlene koji mogu za 45 minuta da pređu 200 strana koji šale i da naprave izveštaje. Znači, treba ipak imati svest o tome koliko zaposleni može da uradi. Jasno, dobro. Negde smo dobili, ajde da kažem, okvirnu predstavu šta je mobbing, kome se i kako obratiti i na koji način reagovati. Ono što je definitivno zaključak je, nažalost, da to sve ide presporo, da su potrebni ozbiljni živci i obraćanje psihologu, a dok sve to prođete, verovatno će vama trebati psihijatar. Hvala vam mnogo što ste odvojili vreme da govorite u ranom jutru na ovu temu.